Upozorenje, dragi gledatelji. Video kojeg ćete upravo gledati, zapravo ne video, video je fenomenalan. Igrica koju ćete gledat je najveće smeće ikad. Iako je smeće, uspio sam se usrat u par trenutaka, ok? Evo, imao sam samo potrebu to na početku reći. Please like. Uživajte u videu. Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video. Dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u Dark Hotel. Znači, ljudi moji, ovaj intro page, ovo izgleda toliko loše, toliko jeftino, ali kad sam gledao screenshotove igrice, grafika nije izgledala tako jeftino. Ali dobro, nećemo osuđivati jer ako se netko kuži u game design, ne mora znači da se treba kužiti i u grafički dizajn, to mi zapravo nekako treba ići jedno s drugim. Ali dobro, nećemo previše osuđivati dok ne vidimo kakva je igrica, tako da start game. Oh god, ovo ide sve gore i gore. Kakav je ovo loading? Mama? Ovaj zvuk gliča je bio preglasan, znači mislim da je to jedina stvar koja će me preplašiti u ovoj igrici. Mislim, realno, da, grafika ne izgleda loše. I mi smo sad kao u nekom ukletom hotelu. Picture. Wow. Je li ima ikakvog smisla to? Zašto sam morao to pogledat? Zaključano. Ormar se ne može otvoriti. Ali ljudi moji, ja sam jednom fakat bio u hotelu čija soba je izgledala doslovno ovak. Znači, tam uđeš, hodničić, prođeš i tu je krevet i tu je WC. Ako je ovo WC. I to baš u Diono, Varadero, Kuba. Ok, ne možemo ništa u ovoj sobi. Idemo van. Očito nećemo ni van. Koja je svrha igrice gdje smo zaključani u sobu i ne možemo ništa? Ja hoću van. Ovo je bilo jako tiho, pojačat ću vam, ali čuo sam neki vrisak. Doslovno sam čuo neki vrisak. I ako mi sad ne daju... Šta? Šta? Nestalo struje? Zašto je nestalo struje? Zašto... What the fuck se događa? Zašto je krv po podu? Znači, ne mogu van. Velika Lady Dimitrescu stoji nam tu. Mami. Dobra večer. Zašto ste tako visoka? Majko, mila, šta ću ja sad? I šta da ja sad radim? Ja bojim se ići naprijed. Ja sam u WC-u, jel mogu zatvoriti vrata? Mogu, hvala, ne gledaj me, jer moram kakat od straha. Super, još jedna igrica gdje nema odraza. U tuš kabinu ne mogu. Ona je i dalje tu. Jel se ja njoj trebam približit možda? Oj! Žena je nestala i piše broj 6. Znači moramo pamtit broj 6. Jel ima negdje neka šifra? Neka lozinka za upisati? Ne, ali smo dobili ključ. Key added to inventory. Oh!
Ona ošla. Ali čekaj, zašto sam uzeo taj ključ ako su se vrata sad otvorila? Ajmo tamo. Ova muzika je bila tako glupa i tako glupi jumpscare, ali nemoj mi to raditi jer mi je baš glasno, glasno. Okej, nema je. I di ću ja sada? Hoćemo gore ili ćemo dolje? Ajmo za početak gore, jer znate kako ide moja logika, moje razmišljanje. Ako sam gore i nešto me gore napadne, skačem kroz prozor neovisno s kojeg sam kata. Da, to nije dobra logika. Ali, how convenient, baš su mi sad stavili prozor tu. Dakle, gore ne moramo ništa. Vidite, ja volim to tako uvjerit se i onda idemo dolje. I čemu ova magla u hotelu, znači... Ne razumijem. I naravno, još jedna igrica u kojoj se ne može trčat. Znači, pretpostavljam da niti jedan ne mogu otvoriti, jel' tako? Naravno, naravno. Super, u prizemlju smo, na recepciji. O, kamerica. Daj, budalo glupa, nisi strašan. Šta šest opet? Opet šest. Šest, šest. Jel se treba još jedan šest pojaviti negdje? Kakve su ovo sotonjare? Kakva je ovo igrica? Tu je premračno, tu je premračno. Jel tram tu? Šta je ovo? Doslovno nekome se nije dalo graditi igricu. Kakva je ovo prostorija? Ja sad ne razumijem, jel se ja trebam vratiti u svoju sobu? Jer tu je bila jedna šestica, tu je sad druga. I di je treća? Ajde daj da više nađemo tu treću da me zakolja i da me pusti ova igrica na miru. Jer kao nemam opciju ugasiti ju i prestati igrat. Ali ovo je tako nerealno. Ko bi se sad vraćao gore u sobu istraživati, znači u prizemlju si, bježi van, jednostavno trči iz hotela. Ok, plank, znači... Ajmo dalje, ajmo dalje, ajde, ajde samo da vidim šta me još to može iznenadit. Mislim kao... Weird. Jer malo me je trta, samo čekam neki jumpscare, ali sve što se do sad dogodilo je sramota. Znači ovo je jako sramotno. Super, vidim šesticu. Šest, šest. I još jedan ključ. Jel mogu ja vidjet... Inventory, ne mogu. Super, kamo sad trebam ići? Oho! Kao baš sad su se vrata otvorila. O, bem ti! O,
Loli, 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 ovo se nije smjelo ovako glasno pustiti, jer da li vi razmišljate da netko može imati srčane mane koji igra vašu igricu? Ja nemam. Mislim, kogod ima ne bi trebao igrati horror igrice. Čekaj, šta, kamo sad? Di ja sad trebam s onim ključem? A, je li ovo ono što ja mislim da je? Ljudi moji, meni susjedi definitivno zovu policiju. Oni će misliti da je ovdje neko obiteljsko nasilje, oni će misliti da ja koljem nekoga. Naravno, pentagram, naravno. Baš ono što volimo. Koji vrak se događa? Zašto? Znači, zašto smo dva ključa stavili u pentagram? Kakve to veze s ičim ima i... Why? Why? Malo me oči bole, evo da budem iskren. Jer ja trebam skočit dolje. Nešto mi govori da ne bi trebao skočit dolje. Ali svijeće me vode gore, znači jednostavno ja moram biti tu, u ovoj čudnoj prostoriji koja treperi, koja će mi izazvat ne znam šta. I ja sad moram skočit. Kako vi stojite uza zid? Jel mogu ja stat na nekog od vas? Actually mogu. Ali da fakat trebam skočit. Oh well. Šta reći? Koju posluku porati? Nekako je meni od početka bilo jasno, čim sam ja vidio ovaj tu landing page, znao sam ja da neki vrak tu ne valja. Grafika, mislim, super, ono, neko se potrudio, neko je složio igricu. Ali da vi sad mene pitate šta sam ja igrao i koja priča se dogodila, ja nemam pojma. Neka Lady Dimitrescu mi se pojavila u sobi, pa neke babe su trčale prema meni i ne stajale. Pa je neka nakaza vrištala iza security kamere, tamo iza monitora. Onda pentagram na kojeg sam stavio dva ključa, iz kojeg razloga, šta su ti ključevi, da bi otvorio onak bezdan, ponor, iskočio. A? Okej. Okay. Ljudi, nemojte nikad igrati ovu igricu. Ovo je najveće smeće koje sam ikad u životu vidio. Ali, baš iz tog razloga, želim da me podržite i da nabacite like, jer neće svatko igrat gluposti. Samo ja ću igrat gluposti, da bi vas zabavio, a nad sobom vršio torturu. Pretplatite se na kanal i gledamo se u idućem videu, u nadam se boljoj igrici. A do tad, bye. Jesus Christ.